Dobar dan. Ako niste zadovoljni kako vam je počela ova 2023. imali ste popravni i doček pravoslavne nove godine. Ako vas ni od tada nije krenulo, možda jeste od juče. Stigla je i kineska, i to u znaku vodenog zeca koji je simbol dugovečnosti, mira i prosperiteta. Izgleda da smo sve vreme u stvari čekali zeca. Počinje dan po dan. Protiv prirode ne možemo, mnogo puta je dokazano. Vanredna situacija u više mesta zbog izlivanja reka, nažalost, ima i stradalih. Protiv prirode ne, ali protiv joge može Srpska pravoslavna crkva. Togo može i da povuče priznanje nezavisnosti takozvanog Kosova. Imaćemo mnogo muka i problema, kaže predsjednik nakon sastanka sa Kvintom. Evropski parlament jasan, nema novih poglavlja dok Srbija ne uskladi svoju politiku sa Evropskom unijom. Valjda ste bili pametni, pa u ponoć na Bogojavljansku noć zamislili želju. Ovo je Srbija dan po dan. Zaista je poražavajuće da mi ni posle 5 godina nemamo nikakvu informaciju o tome ko je pucao na Olivera, ko je zapravo nalogodavac njegovog ubistva. Naoružani razbojnik koji je opljačkao NIS-ovu benzinsku pumpu u beogradskom naselju Mirjevo ubijen je na Karabormi u obračunu sa policijom. To je skrnavljenje, on nije hrišćan. Biće dodatno snaženje i jačanje naših istaknutih specijalnih jedinica. 5000 ljudi, gde će osnovna plata biti preko 200.000 dinara. Podnete su prekršajne prijave nadležnom sudu protiv odgovornih medicinskih sestara povodom greške nastale prilikom vakcinacije BCG vakcinom. Ovo je više film o ljudskoj tuzi nego što je o brutalnosti. Bez političkih konotacija, rat je zlo. Ovo su samo neki od događaja o kojima se tokom nedelje govorilo. U ostalim... Na godišnjicu ubistva Olivera Ivanovića, pored državnog vrha Srbije koji je Oliveru odao poštu, oglasio se i premijer privremenih prištinskih institucija, na čije se reči nadovezao i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Potrebna nam je posvećenost svih relevantnih institucija da pronađu i osude odgovorne za njegovo ubistvo. Ovaj zločin je ubio ne samo Olivera Ivanovića, već i politički pluralizam među Srbima. Poslednji koji danas ima pravo da uzme Olivera Ivanovića u usta je Aljbin Kurti, koji ga je posle smrti besramno nazivao kriminalcem i ratnim zločincem. Nismo niti ćemo zaboraviti kako su Olivera nevinog držali u prištinskom kazamatu 3,5 godine. A kada smo već kod takozvanog Kosova, Republika Togo, odnosno tamošnji ministar spoljnih poslova, poručio je beogradskom kolegi. Togo definitivno povlači priznanje. S druge strane, ovakav potez Beograda, odnosno angažovanje na otpriznavanju, specijalni zaslanik State Departmenta Derek Chollet nazvao je gubljenjem vremena i energije. U ponedljak još i veste da je na teritoriji Pirota ukinuta vanredna situacija uvedena krajem prošle godine, a zbog curenja amonijaka. I sutradan opet o Kosovu. Predsednik Srbije sastao se sa specijalnim zaslanikom Velike Britanije za Zapadni Balkan Stuartom Pičom. Uz poruku očekujemo punu podršku Ujedinjenog kraljevstva za očuvanje bezbednosti srpskog življa na Kosovu i Metohiji, ali i formiranje ZSO. I opet o takozvanom Kosovu, koje je isključeno iz učešća u organizaciji evropskih regulatora za elektronske komunikacije, odlučuje Sud pravde EU, a na zahtev Španije. Dijalog, dijalog, dijalog. Pitanje broj 1 kada je reč o odnosu EU prema Srbiji, poruka je od izvestioca Evropskog parlamenta za Srbiju Vladimira Bilčika. Drugo su reforme, a treće... Usklađivanje sa restriktivnim merama protiv Rusije, ali i usklađivanje Srbije sa viznom politikom Evropske unije. Aplikacija Prištine je mogućnost da proširenje obuhvati sve na Zapadnom Balkanu. U ostalim vestima za utorak, vlada Srbije usvojila je set predloga zakona kojim se menja deo ustava u vezi sa organizacijom i uređenjem pravosudnih organa. Najvažnija izmena kaže, sudije više ne bira Narodna skupština, već Visoki savet sudstva. Čuveni voditelj Marko Janković preminuo je u 76. godini života nakon duge bolesti. Bio je jedan od osnivača Studija B,
a radio je na radio Pingvin i Indeks. Vodio je prvu muzičku emisiju u tadašnjoj Jugoslaviji Pop Express na jugoslovenskoj radioteleviziji. Pisao je za novine Grom, a od 2005. na Radio Fokus bavio se političkim temama. Od sredine nedelje usled jakih kiša poplave širom Srbije. Najpre kod Sjenice gde se izlila reka Grabovica i poplavila oko 40 objekata. Potom i porast vodostaja na Limu kod Prijepolja gde je proglašena i vanredna situacija, a povećan je i vodostaj na Ibru. Poplave i na Kosovu i Metohiji. U Zubinom potoku se bore sa vodom, ali i klizištima koje su dovela do pada drveća, čime je preprečen put između sela Zubinog potoka i sela Čitluk. Pritisak. Ovo im je treći put, ja mislim isto. Pritisak. I nikada nije dosta. Zato što sila, a sila je na njihovoj strani, Boga ne moli, na silu sve mogu da provedu i to je to. Ovako je usvajanje rezolucije EU prokomentarisao predsednik Srbije. A u rezoluciji o spoljnoj politici koju je izglasao Evropski parlament stoji. Poglavlje se otvaraju tek kada Beograd pokaže da se uskladio sa stavovima Evropske unije. Mi očekujemo od države da se usklade sa našom politikom, pod koju spadaju i uvođenje sankcija trećim zemljama. Bili smo jasni, Srbi znaju našu poziciju. Udahnite, izdahnite. Udahnite, izdahnite. Bez zatvaranja očiju, bez skupljenih prstiju. Bez joga poze, jer joga unosi smutnju u verni narod. Stereotip je da je joga najsavršeniji sistem fizičkih vežbi, to je religijski sinkretizam, potpuno stran našem biću. Navodi se između ostalog u saopštenju SPC, a koja se pogađate protivi jogi. Joga tehnike su, tvrdi SPC, dijametralno suprotne po svom temelju, metodu, ciljevima i rezultatima sa pravoslavnom ishaističkom tradicijom. A i nije to fitness, već fundamentalno učenje religije hinduizma. Ovo poslednje je doduše rekao sinod Atinske arhijepiskopije, ali naši su podržali. U sredu smo još saznali i da srpski poslanici mogu da se slože kad hoće. I to se desilo, verovali ili ne. E sad, to što je nešto oko čega su se složili povećanje njihovih plata za 12,5%, to je već neka druga stvar. Ruku na srce, povećali su platu i predsedniku, a i zaposlenima u Skupštini i u predsedništvu. Od srede i ponovno zaustavljanje vozila sa KM tablicama na administrativnim prelazima sa Kosovom i Metohijom. Pripadnici kosovske policije zaustavili su najpre na Jarinju vozilo hitne pomoći sa pacijentom koji je transportovan do kliničkog centra u severnom delu Mitrovice. Uz obrazloženje da se radi o vozilu čija je registracija produžena posle 10. decembra i da takva vozila Priština sada vodi kao neregistrovana. U narednim danima slično će proći i ostala vozila sa KM tablicama. A da Beograd nije prekršio dogovor jer nije u pitanju izdavanje novih tablica, izričit je bio portparol EU. Svako tumačenje dogovorenog treba da se odvije u okviru dijaloga, a ne kroz jednostrane akcije na terenu. Kada je reč o poplavama, za manje od 48 sati vanredno stanje proglašeno je ukupno 7 opština. Danas smo uveli vanrednu odbranu i u Novom Pazaru, i u Sjenici, i u Tutinu, na Raški, Jošanici, Trnavici, Vidrenjaku i Grabovici. Takođe uvedena vanredna odbrana na području Bjelice, u Guči i Jrzava i Moravice u zapadnoj Srbiji. U Novom Pazaru potraga za trojica meštana koja su upala u Trnavicu. Najpre je stariji Novopazarac upao šetajući pored korita, da bi drugi, a potom i treći upali za njim pokušavajući da ga spasu. Do kraja nedelje iz reke će biti izvučeno telo jednog od nestalih muškaraca. I za slučaj da ste se pitali šta radi krizni štab, odgovor je ništa. Od kraja nedelje i zvanično. I da, Soko ponovo leti duž deonice Beograd-Novi Sad brzom brzinom od 200 km na čas. Infrastrukture Železnice Srbije kažu, zamenjeni su svi ukradeni delovi. A mi im poručujemo, psst, da ne čuje zlo. Dugo iščekivana velika petorka ili ti kvinta nakon Prištine i u Beogradu. Na stolu, evropski predlog za dijalog. Za nas je implementacija zajednice srpskih opština ključni element stabilnosti i ubeđeni smo da je plan koji smo prezentovali u septembru, o kom smo i danas pričali, najbolji način za normalizaciju odnosa Srbije i Kosova. Reći ne evropskom planu sa sobom bi nosilo posledice. Srbija je, istakao je predsednik, spremna da prihvati koncept i da radi na implementaciji predloženog sporazuma. Ipak, postoji bojazan o jednom važnom pitanju o kome, kako je naglasio, ne može, jer detalji predloga nisu javni. Ovde nema ni lepih, ni slatkih razgovora,
Jedino što mogu da kažem to je da sam zaista dao sve od sebe da čuvam i štitim Srbiju, što ću bar još neko vreme nastaviti da činim. Hvala. Milinka Ljubičić, majka Ane Volš, za čije ubistvo u Sjedinjenim Državama optužen njen suprug, potpisala je zahtev za pribavljanje zvaničnog izveštaja o nestanku svoje ćerke, kao i svih potrebnih dokumenata u vezi sa tim slučajem, saopštilo je Ministarstvo spoljnih poslova Srbije. Kako je u saopštenju navedeno, Ministarstvo je po hitnom postupku taj zahtev uputilo Konzulatu Srbije u Njujorku. Beše nekad u Novome Sadu, bogojavljanska noć lepša nego bilo kom gradu. Beh u redovi dugi korzom, od Trga slobode pa sve zmajovinom. Čekaše ljudi, žene i deca, kartu za plovidbu s kapetanom, za delić cirkusa, osmeh od srca i horsko pojanje s panonskim mornarom. Već 2 godine voljeni Lala ore nebeske njive sa njemu dragima. Otac i suprug, pred kraj deka, ostave za sobom više nego što treba. I jeste njihov, bio i bić. Ali ipak je i malo naš. Da čujemo sada koji su događaji obeležili nedelju za nama, to kao i uvek pitamo novinare Tanjuga. Definitivno bih izdvojio Kosovo na neki način, odnosno razgovore visokih zvaničnika koji su posetili Beograd prethodnih dana. Ovo je još jedan znak, ako tako možemo da kažemo, da su se oni, da tako kažem, pokrenuli, da zapravo im, da sada možemo da vidimo da im je stalo da se ta situacija na Kosovu i Metohiji reši. Pa, nažalost, moram da kažem, poraz rukometne reprezentacije Srbije u duelu sa selekcijom Norveške. To je pojačana diplomatska aktivnost Zapada, očigledno im se žuri da što pre reše status Kosova i Metohije, najverovatnije žele da to bude završeno do aprila kada su i zakazani izbori na severu Kosova i Metohije. Posete zvaničnika što Beogradu što Prištini, čini se da je Zapad krenuo, da kažemo, u koordiniranu akciju da se nekako reši, kako oni kažu, kosovsko pitanje. S obzirom na to da su prilično udaljeni stavovi Prištine i Beograda, a naravno zvaničnici zapadni idu i u Prištinu i Beograd, vrlo sam skeptičan da će doći do rešenja, osim ako ne bude na stolu bio neki ultimatum, nažalost. Da, krenuo je mali razgovor u studiju, ali pre toga da kažem da ako bismo morali da samo u zadnjih 6 meseci pobrojimo sve posete raznoraznih evropskih i američkih izaslanika, visokih predstavnika, sekretara, posrednika, bio bi to zaista težak posao. Poseta koja je trebalo da se dogodi u decembru, dogodila se u petak. Predstavnici Kvinte razgovarali su sa predsjednikom Vučićem, ali i sa Aljbinom Kurtijem. Kuriozitet je da predsjednik nakon sastanka nije odgovarao na novinarska pitanja, ali u svom kratkom obraćanju naglasio da je pokazao rezervisanost po jednom važnom pitanju za Srbiju. Jesmo li od petka na pravoj prekretnici? Šta će biti na sutrašnjoj posebnoj sednici vlade? Hoćemo li moći da se po ovom važnom pitanju ujedinimo i pošaljemo tu jedinstvenu poruku? Koliko smo shodno tome daleko od Brisela i da li nam sankcije ponovo prete? Šta znači ono što je danas rekla premijerka? Da ništa neće biti odlučeno bez građana. Moji gosti danas su Đorđe Vukadinović, on je urednik Nove srpske političke misli. Dobar dan. Dobar dan. I Čedomir Jovanović, po prvi put u emisiji Dan po dan, lider LDP-a. Hvala vam što ste tu. Da, dobar dan, hvala vam na pozivu. I evo i danas smo imali jednu novu situaciju, novi napad na 15-godišnjeg Lazara M. u mestu Suvi Do. Pretpostavljam da znate detalje kako se to sve odigralo. Naime, grupa albanskih mladića prvo ga je provocirala iz auta da bi potom izašli kada su shvatili da ne razume albanski jezik i napali su ga. I građani koji žive u Južnoj Srpskoj pokrajini, dakle Srbi u Južnoj Srpskoj pokrajini, najbolje znaju kako im je. Gospodine Jovanoviću, kako vi danas ocenjujete, ali baš danas kako ocenjujete situaciju na Kosovu i Metohiji? Gde smo to mi danas? Evo, čuli ste moj uvod. Smo na nekakvoj prekretnici. Šta očekujete? Mi smo na toj prekretnici otkad znam za sebe. Kako je ocenjujem? Pa mislim da je to što ste pomenuli tog nesrećnog dečaka, da je to
zapravo i kristalno jasan, jasan primjer onoga što onoga čega se ja oduvek plašim, a to je da za politiku koju mi formulišemo ovde u Beogradu ili u Srbiji uvek visoku cenu plaća neko drugi. To je tako bilo u Kninu i Hrvatskoj, to je tako bilo sa Srbima u Bosni. To je tako 99. godine bilo i sa većinom Srba koji su živeli na Kosovu, a od 99. godine do danas sa tim ljudima koji su tamo ostali, jer najčešće nemaju gde da odu. Nije lako doneti političke odluke koje bi primirile te kosovske konflikte, ali svaki put nam je teže. I od onih zaključaka Badenterove komisije iz 1991. godine, preko Kutiljerovog plana 1992. pa 1995. Dejtona, pa Rambujea, pa Ahtisarijevog plana, pa kosovske nezavisnosti, pa Brisela, pa evo ovog sada, onog što se dešavalo 2011. godine u vreme Tadića, Jeremića, Stefanovića. Mi zapravo ni u jednom trenutku nismo imali snagu da preuzmemo odgovornost i donesemo neke teške odluke. Koje su to teške odluke? Ja nisam srećan zbog toga. Ne znam ni za jedan narod koji je bio suočen sa tako velikim izazovima, ali to nas ne oslobađa odgovornosti. Mi moramo razumeti realnost, ne smemo više ignorisati i moramo prestati sa politikom žrtvovanja drugih zbog nekog našeg ličnog osjećaja komfora. Ja nikad nisam voleo srbovanje u Beogradu, vrlo dobro se sećam kako smo se ponašali od 1991. godine do danas, kako smo pratili tenkove za Vukovar sa cvećem po autoputu, a onda smo te ljude sakate ostavili ovde da čame po beogradskim periferijama kao socijalni slučajevi. Od tog dana do danas mi se nismo promenili. Koje su to odluke? To je otrežnjenje, to je transformacija našeg društva, to je obračun sa tim ružnim nacionalizmom Srbiju. Ja nemam ništa protiv ljudi koji Srbiju vole, nemam ništa protiv svog naroda, nemam ništa protiv onih sa kojima se politički ne slažem. Pa pretpostavljam da i vi volite Srbiju. Pa to, o tome neću da govorim. Ja sam sve u životu uradio zbog ove zemlje i koliko sam cenu platio, to uopšte nije važno. Kada kažete otrežnjenje, kada kažete da donesemo teške odluke, kada ne znam koji ste još treći termin. To je direktno suprotno. To zvuči mnogo isto tako dugoročno. Nije dugoročno. Nikad nije bilo dugoročno. Mi smo uvek kasnili sa time. S tim što se vreme i kontekst u kojem se nalazimo menja. Ja sam branio Tadića na kosovskoj politici 2011. godine, kad su ga proglašavali izdajnikom zbog tih sporazuma koje je pravio oko Jarinja i Brnjaka, to su oni integrisani granični prelazi. To je dogovor o tablicama koji, evo, sada se primenjaju stikeri na njima. Ja sam to radio zbog ovog društva. Zato mi se ne dopada kada on juče kaže, pa znate šta, ovo što sada nude Vučiću je gore od onog što sam ja odbio 2011. godine. Pa dakle, to sam ti i tada govorio. Nemaš pravo tako da se ponašaš. Govorite o Tadiću. Pa tačno. Svaki novi sporazum će biti lošiji od ovog što nam sada nude. Zašto je to tako? Pa to nije tako zato što to želim ja ili zato što to želi Đorđe. To je naša realnost. To je naša realnost. I ako to znamo, onda ja samo pitam koliko još tih dečaka treba na Kosovu da strada ili sutra naša deca treba da dele njihovu sudbinu samo zbog toga što mi nemamo dovoljno hrabrosti da otvorimo oči i kažemo šta je ono što vidimo. A vidimo Srbiju poraženu na Kosovu, Srbiju koja je puno na Kosovu pogrešila, Srbiju koja nije jedina odgovorna za ono što se na Kosovu dešavalo, a posebno nije danas presudno odgovorna za to što se na Kosovu dešava. To je odgovorna međunarodna zajednica, za to su odgovorni oni koji su preuzeli vlast u Prištini, u ovom trenutku je to Kurti i njegova vlada, njegova policija, kosovski zaštitni korpus, ali to ničim ne oslobađa nas za onaj deo odgovornosti koji mi nosimo i koji nas prati, hteli mi to da prihvatimo ili ne. Dakle, Srbija treba da se otrezni, osvesti, neodgovorne glave neka začute ako nemaju hrabrosti da kažu istinu, a neka puste one kojima je to dužnost i posao, tu pre svega mislim na one koji su danas vlast u Srbiji, da odgovore toj dužnosti i da taj posao konačno urade. Ili neka podnesu ostavku i kažu mi to ne možemo. I to isto pošteno. To je isto pošteno. Jedino što ne podržavam, to je ona politika koja nas je i dovela do ovakve agonije. To je ono kad mi igramo po mostovima,
na početku rata i svi gledamo filmski maraton na televiziji, a kada se otope zamrzivači i kada počnu da stižu leševi i džakovi sa Kosova, onda kažemo Miloševiću potpisuj bilo šta, proglasit ćemo to za pobedu. Tako smo se ponašali 99. godine. Ne brani se Kosovo onako kako se branilo 2008. godine kada smo ovdje srušili Beograd kao odgovor na proglašenje kosovske nezavisnosti. I ne brani se Kosovo danas tako što ćemo jedni drugima opet lomiti vratovi i optuživati jedni drugi za izdaju. Vučić je na to mjesto na kome se nalazi i to je njegova politička sudbina. Kada je pristao da bude predsjednik Srbije, on je bio svestan posla koji predsjedničku funkciju prati. Kao što je to pratilo i Tadića, kao što je pratilo i Koštunicu. Ja od njega očekujem da on taj posao uradi za razliku od njih dvojice. Između ostalog, ja neću da vam stavljam reči u usta, ali morate izbog mene i zbog gledalaca svakako da kažete na koji posao mislim. Morate da budete konkretni. Ja mislim na postizanje političkog sporazuma sa međunarodnom zajednicom i sa kosovskim Albancima. Političkog sporazuma... Koji podrazumeva prihvatanje životne realnosti koja Srbije oduzima pravo da Kosovo smatra delom svoje teritorije ili delom teritorije... Dakle, da se prizna nezavisnost... Od nas se ne traži da priznamo nezavisnost Kosova. Ali u suštini je to. I mi smo tu nezavisnost toliko puta do sada priznali. Izvinite, ne idemo mi na Kosovo kad mi hoćemo, nego kad nas privremene institucije puste, je li tako? Možemo i na drugi način to da uradimo, nije sporno. Može 63. 72. Može Saj sa Koponika da siđe na sever Kosova. Možemo ponovo da zaratimo. Samo nisam siguran, odnosno znam kakve bi bile posljedice svega toga. Nije sporno da Vučić može da odbaci ovaj nemačko-francuski predlog, koji nije samo nemačko-francuski. To je predlog Evropske unije i Amerike. Tačno je, to nije ceo svet. Iza tog predloga ne stoji Kina, ne stoji Rusija, ne stoji Indija, ne stoji pola Afrike. Sve je to tačno. Samo odbijanje tog sporazuma znači redefinisanje nekih naših međusobnih odnosa. To onda utiče na kvalitet života ovde, na perspektivu svakog čoveka koji ovde živi i to dramatično menja našu budućnost. Kad se ta budućnost promeni, onda će ovo društvo misliti drugačije. Pa će krenuti putem rešavanja i nekog novog dogovora, ali će taj novi dogovor biti mnogo lošiji nego ovo što nam se sada nudi. Kao što je ono što se nudilo Koštunici, ja sad kažem nesrećno, ružno je, ali on je preuzeo funkciju predsjednika Jugoslavije i nasledio tempirane bombe. Tempirane bombe u Srbiji, tempirane bombe u regionu, tempirane bombe... Postoje predsjednik države koja nije bila član njenih nacija. Ali kad si prihvatio taj posao, znao si šta te čeka. Odgovori tom poslu. Ok. Đorđe, ajde da vidimo kako ste vi, pretpostavljam da hoćete na mnogo stvari koje je gospodin Jovanović rekao i da negde odgovorite, ali samo da vidim kako ste vi doživjeli ovaj... razumeli u stvari bolje rečeno o posetu Kvinte, razgovore s predsjednikom, predsjednikovu reakciju, ono što je rekao, rekao je malo, ali je rekao šta je rekao, takođe, ajde, od toga da krenemo, pa ću vas dalje pitati. Pa nema tu velike dileme kako se može razumeti ta poseta, to je bilo jedno otvoreno, transparentno i brutalno zavrtanje ruku, očigledno. Stavljanje na sto, ne znamo tačno čega, ali svakako neka vrsta ucene, što njemu lično, što državi Srbiji, a na kraju krajeva svodi se na isto. Dakle, to je, mogu se reći, dotrelo od cara do duvara i to njegovo balansiranje i ta njegova, i mislim da se zapravo pokazala sva neuspešnost zapravo politike koju ova vlast, pre svega Aleksandar Vučić, jer on je najodgovorniji posljednjih 10 godina, za sve i dobro i loše što se dešava u Srbiji. Dakle, ja ne poričam da je tu bilo neke dobre stvari, ali nesumnjivo kad je reč o Kosovu, ja mislim da su to neuspehe. To je serija neuspeha, serija poraza, popuštanja i ostalo. Naravno, se ja oko mnogih stvari ne slažem s onim što je rekao gospodin Jovanović. Ima neke stvari koje su naravno i tačne, ali čitav njegov ugao je pomalo, odnosno perspektiva je, to dobro zvuči kad i uhodana je ta retorika, ali nije svaki sporazum, nije svaki naknadni sporazum lošiji od prethodnog. Dejton nije lošiji, govorim za Srbe, naravno žao je šta te ljudi koji su međutim poginuli, ali nije lošiji od nekih Dejtonskih sporazum za Republiku Srpsku, nije nepovoljan. I to je nešto što se takođe tim ratom koji bih ja volao se izbjegao. Ja sam mislio na Kosovo. Dobro, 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 sam rekao sam generalno za Srbe. Dejton onaj deo kad je Rugova došao
kad je Rugova došao u Dejton i kada su predložili rešenje Kosova u paketu sa Bosnom. Ja na taj deo mislim. Ja govorim sam Dejtonski sporazum je povoljan. Ne, za Republiku Srpsku ste u pravu. Da, relativno povoljan za Republiku Srpsku, dobro. Znate na što mislim kada se pojavio Rugova, kada je Kristofer... Čedmir, samo sekund, da. Zato što ni meni nije lako da slušam sve ono što ti kažeš ili vi kažete, a da ne reagujem. Ali da bi se išta čulo, da bi se moglo nešto razumeti, onda moramo... bez ora sa kim se čovjek slaže od nas dvojice. Mislim da je bilo, znači, nekada, to se zavisi od situacije, nekada je kupovina vremena legitiman način i u politici i u životu. Nekad nešto odlažemo, mislim, od odlaska lekaru, što nije dobro ni pametno, do nekih drugih stvari i suočavanja s nekim problemima. Ali ovo, ta priča o hrabrosti, hrabrom gestu, suočavanju sa realnošću i tako dalje. Pa pazite, da je Kosovo baš zaista tako i potpuno nezavisno kao što ima nekih elemenata, da krenem dosta elemenata, ne bi bilo ovog pritiska, ne bi bilo ove posete Kvinte, ne bi bilo ovih ucena, ne bi bilo ovog zavrtanja ruku. Da ne citiram jednog velikog srpskog pesnika, s kojim se politički ne slažem, ali on je dalje veliki, ne slažem uvek i svemu, ali kad kaže da ako Kosovo nije naše, zašto traže da ga priznamo, zašto traže da im ga damo? Dakle, nije baš da mi tu nemamo neke međunarodno-pravne, pa i ne samo međunarodno-pravne argumente koji su na našoj strani, da ne govorimo o istorijskim, da ne govorimo o ekonomskim interesima. Tako da stvar, da je tako jednostavno, presekao bi to već neko, da li taj Koštunica, da li taj Tadić, da li Vučić za ovih 10 godina. Dakle, mislim da, bez obzira koliko se stvara jedna fama, pogotovo po medijima, manje kod građana, ali po medijima se to stvara već kao samo da se to stiljamo Kosova, pa ćemo šta, biti ćemo mlađi, bogatiji, srećniji, lepši, mislim. Tako da, tu ima jedna mistifikacija i preterivanja. Odluke su teške, situacija je teška. Ja se slažem da je pozicija Srbije, generalno, a posebno po pitanju Kosova, loša, nepovoljna. Ali, iz razliku od gospodina Jovanovića, iz razliku od gospodina Vučića, ja mislim da se ta loša pozicija još pogoršala tim briselskim sporazumom. I to sad ne govorimo o tome... Ako sad ne možemo da se vratimo... Čekajte, ali sad ne možemo da se vratimo, ali možemo da izvučemo neku pouku. Samo da ovo razjasnim. Možemo da izvučemo neku pouku. I to prosto morate čuti, jer to je nešto za što ljudi iz vlasti, sa ove sadašnje vlasti ili bliski vlasti, to ih najviše nervira. To podsjećanje na taj, ja bih rekao, istočni greh, gospodin Ivanović misli da je to bio dobar i hrabar potez, ja mislim da je to bio, govorimo o briselskom sporazumu. Mislim da se tu sve nekako, bilo je koraka i pre toga, bio je ovi Borkovi sporazumi koji su tu u izvestnoj meri ušli na taj kolosek. Ali je očigledno Boris Tadić zaključio, nije hteo, nije smeo, nije želeo da ide dalje. Imao je po meni neke crvene linije, gospodin Jovanović bi vjerojatno rekao da nije bio dovoljno hrabar. A sad, za šta hrabar? Za kapitulaciju. Pa ne treba biti hrabar za kapitulaciju. Ono što se od nas traži. Sviđalo se vama ili ne to što ja, kako ja izgledam, kako govorim, ili šta ja, kao Bože moj, mislim i uličavam. I ne samo ja, nego mnogi drugi. Činjenica je da se u Srbije traži i ovom posetom, i to će gospodin Jovanović složiti, mislim, mora se složiti, traži se kapitulacija, odnosno mirenje sa, on kaže, realnošću da je Kosovo nezavisno, ne treba Srbija da priznama da je bilo i takvih glupavih formulacija u nekim planovima i predlozima uzemno priznanje. Podsjećam, nisam ja to izmislio. To su u svakoj čestici američkog predsednika, u svakoj izjavi, u posljednje vreme, pa istina, u svakoj čestici, i to ne sad samo mrskog... I šta ćemo sad sa tom istinom? Dobro, ok, samo prvo složim da je istina. U svakoj čestici ne samo mrskog Bajdena, nego, mislim sad, kažem u navodnicima, nego i omiljenog, dragog nam Trumpa, meni nije drag, ni ja, ni drugi, ali sve jedno. U svakoj čestici američkog predsednika godinama u nas se pominje uzajemno priznanje sporazum koji je baziran na uzajemnom priznanju Beograda, odnosno Srbije i Kosova. Dakle, to su tražili, čak i to. Ovaj francusko-nemački predlog nema tako, kako rekao, bezobrazne formulacije, on je vešto spakovan. Tek danas popodne smo bukvalno videli otprilike šta tu ima, tih nekih 10 tačaka koje se pojavile u javnosti. On je bolje, veštije spakovan, ali u suštini ima strašno ne neprijatnih, nego rekao ih neprihvatljivih stvari. Traži se de facto uzajemno priznanje, ne da razmenite notu u priznanju, nego tražite da se Srbija, odnosno traži se da se Srbija ne protivi članstvu Kosova, citiram član 4, članstvu Kosova u bilo kojoj međunarodnoj organizaciji. I nema više čak ni eufemizma Beograd i Priština. Piše Srbija i Kosovo. Mada i da piše Beograd i Priština, isto bi nam bilo. Traži se dobrosusedski odnosi. Traži se, znači, razne stvari koje znače de facto i de jure priznanje kosovske nezavisnosti. To je ta hrabrost. E pa ja mislim da nije reč o hrabrosti. Mislim, više reč o nekom obrazu. I da, žalostno je gledati i slušati o incidentima, o progonu i neboljima koje Srbi tamo imaju.
Ali evo, kad slušam gospodina Ivanovića, onda se stiče utisak kao da evo Beograd i neki zli ljudi u Beogradu ne daju sirotim Srbima s Kosova na Kosovu da žive mirno i u suživotu s Albancima. Pa pitajte te Srbe na Kosovu, pa pitajte tog dečaka napadnutog danas ili pre nedelju dana ili pre dve nedelje za Božić ili Badnje veče. Da li su oni za prihvatanje tog plana i za prihvatanje kosovske nezavisnosti. Znači, ne neki zle čike u Beogradu koji eto manipulišu, nego te ljude koji tamo žive. I moji prijatelji, imam tamo prijatelja. I jako šta bi... kažu? Kažu ne, nikako. Ogorčeni su... Jeste im postavili to pitanje? Jesam, naravno. I sa, znači, ne samo na izborima, kad glasaju, ne znam kako glasaju, nego i ne samo na referendumu. Imali su i oni referendum koji niko nije uvažio. Srbi na Kosovu, koji im ne prihvataju, to i odbacuju svaku pomisla i mogu da se integrišu. Ali, kažem, to nikog ne zanima međunarodnoj zajednici. Dakle, pojenta je da je istočni greh Briselski sporazum i to ne smemo zaboraviti. Tu je, da li u dobroj veri, da li u naivnosti, i završavam, evo gospodine Ivanoviću, da li u naivnosti, da li u dobroj veri, ili pod ucenom, ili pod obećanjem da će to učiniti Aleksandar Vučić, ova vlast, stvarno se i za SPS ne zaboravimo, naravno, i gospodina Dačića, dakle, oni su prihvatili razne stvari koje zaista u sebi sadrže neke elemente priznanja, oko toga ćemo se vratno složiti, priznanja kosovske nezavisnosti ili barem mirenja s kosovskom nezavisnošću. Od tog nepovodnog, neustavnog Briselskog sporazuma, Priština i Mirenost nije ispunila samo sve ono što se tiče njenih obaveza. Beograd, Srbija su malo sporije, nevoljnije, ovako i onako, ispunili ono što je traženo Srbije. A što je bilo, kažem, i bolno i de facto mnogo toga sadržavalo od elemenata priznanja. I sada se traži neki novi papir, imam ga ovdje, zato mi stoji ovaj telefon, taj tih 10 tačaka možemo posle neke pročitati, ali ovo što sam rekao, faktički priznanje, mirenje s ulaskom Kosova u Ujedinjene nacije i u sve međunarodne organizacije, a nisu ispunili ni jednu stavku svoje obaveze od pre, pazite, 10 godina. Sad već 10 godina. Eto, to je samo... Znači, prvo, ja nemam nikakav problem posle toliko vremena da opet kažem nešto što može da bude protumačeno kod onih koji su maliciozni kao mojom odbranom Vučića. Ali, gospodine Vukadinoviću, Briselski sporazum po svojim efektima, on je primarno značajan za ostatak Srbije, ako treba tako vulgarno da se izjasni. Mnogo je značajniji za nas ovde u Srbiji nego za Srbe na Kosovu. Posle te 2013. godine promenjena je perspektiva ove zemlje. Mi smo do 2013. godine bili jedna zemlja, od 2013. godine do danas smo druga zemlja. Zbog toga se vozimo novim autoputevima, zbog toga putujemo vozom za Novi Sad 200 km na sat, zbog toga je plata u Srbiji danas prosečna za koliko 500-600 evra. Mnogo toga se desilo zato što je taj Briselski sporazum potpisan. Ja se slažem da on nije idealan. Apsolutno. Ali vrlo dobro znam da je na temeljima tog Briselskog sporazuma bilo moguće uraditi mnogo više nego što je realno urađeno, ne zbog Srbije, nego zbog toga što je došlo do promjena na Kosovu i zbog toga što se Zapad ponašao onako kako se oduvek ponašao, što je bio prevrtljiv. Pa su vrlo često Briselski sporazum rušili oni koji su ga pravili. Pa Catherine Ashton je došla iz Velike Britanije. Ko je minirao 2019. godine tokom Uskrsa razgovor u Berlinu? To niko nije znači rekao. Angela Merkel, Macron, Tači, Rama, Haradinaj, Vučić. Velika Britanija. Ajte. Ko je izminirao te razgovore? Kažu Velika Britanija. Zemlja iz koje je došao, zemlja iz koje je došla Catherine Ashton i donela nama Briselski sporazum. Ko je uhapsio Tačija dva dana, optužio ga dva dana pre nego što je sa Vučićem trebao da potpiše kod Trumpa u junu mesecu 2020. godine Vašingtonski sporazum? Pa ne znam, Haški tribunal. Zna se vrlo dobro. Vi kažete. On je u avionu. On je u avionu iznad okeana saznao da je otpečaćena optužnica. Taj Vučić je ostao bez druge strane. Pa ne, to mi govori isto ono što gledam u Bosni i što sada gledam ovde. I zbog toga ja često kažem da mnogi koji od nas traže da to rešimo zapravo ne žele da do toga dođe. Ili je potreban još neki ventil, potrebno je još neka grupa da se desi. A onda ćemo mi da ih kao prevarimo, tako što sami prihvatiti to što traže. Ja nešto drugo želim da vam kažem. Ne radi se tu o ličnoj hrabrosti. Nije niko od Borisa Tadića tražio kapitulaciju. Čak i kada se to kaže, to nije tačno. Kao što danas Srbija ne može da kapitulira. Kapitulirao je Milošević potpisivanjem Kumanovskog sporazuma. Onog trenutka kada su povukli vojsku, policiju, državu sa Kosova,
kada smo pristali na plan Ahtisari Černomidi, koji je mnogo gori od Rambujeja. A Rambuje je mnogo gori od onog dokumenta koje je Kristofer ponudio Miloševiću u Dejtonu. Nije to baš sa svim tako. O Rambuje je uključivao da se kreću trupe NATO po čitavoj Srbiji, ovde je to ograničeno. A ovako ne mogu da se kreću. Pa to su sporazumi i ovi vaši, posle 2000. godine. Pa koji naši? Pa ne znam ko Kosturičini. Pa dobro, čiji godine. Pa čekajte, kažete ovi vaši. Jesu moji ili Kosturica? Dosovi. Jel Kosturica potpisao to? Što mi briga, Dosovi potpisao. A ne Dos, da kažem nešto. Potpisao ministar spoljnih poslova, tada je bio Vuk Drašković. Pa čiji je Vuk Drašković bio? Kosturičin ministar spoljnih poslova. Aman, meni sve jedno, da li je Pera Marko, da li je brat od tetke. Ali nemojte mi govorite vaši, jer ste vi politički naklonjeni, uvek bili DSS-u. Znači, nemojte kažete vaši. Ja nemam ništa protiv toga. Pa jasno je koje koče, jasno je koje kuže za izdaju. Ali vam kažem, tako nećemo nigde stići. Mi imamo jednu realnost, ona je surova. 1. septembra 1939. godine, Fanđo je vozio trke formule ispod Kalemegdana. Po Donjem Dorćevu dole. 100.000 ljudi je bilo na ulicama. Beograd je živeo svoje zlatno doba. Tog dana je počeo Drugi svetski rat. Mi nismo bili svesni šta se dešava u svetu čiji smo mi deo. Da li smo danas svesni? Da li su mi danas svesni šta se dešava u svetu oko nas? Da li smo svesni da u ovom trenutku u Evropi da je 9 miliona izbjeglica iz Ukrajine? Da su se istanjili svi kapaciteti? Da uvek kada je svet u haosu, makar je to istorijska konstanta, uvek mi plaćamo užasno visoku, ja ne mogu kažem nepotrebno, niko to nije želeo nikad, ali mi plaćamo strahovito visoku cenu. Mi Srbi na Kosovu, mi Srbe na Kosovu nećemo odbraniti niti svoje manastire, svoju istoriju, svoju tradiciju. Ja se slažem da je Kosovo, da je nezamislivo zamisliti identitet srpskog naroda. Da njega nema bez Kosova. Ali na drugi način moramo to da postavimo. Mi ga nećemo odbraniti tako što ćemo sebe ponovo uništiti. Nećemo ga odbraniti. Ja ne mislim, u ostalom, to je makar jasno. Ja sam više u konfliktu sa Zapadom sve vreme nego sa bilo kim drugim. Ja se ne slažem sa politikom Rusije, ali sam isto tako veliki kritičar i protivnik ponašanja Zapada. Onog ponašanja koje nas je dovelo do ovde. Pa znate šta, vi dođete u Bosnu pa imate tri politike. A pogledajte šta su napravili od Bosne. Tamo živi naš narod. Pa Dodik je na tenku američkom došao na vlast u Republici Srpskoj, je li tako? Transporteru. Ok, kako je danas postao čovek na crnoj američkoj listi? Kako je do toga došlo? Pa nije to jednodimenzionalno. Tu su se dešavali neki problemi. Pa, ok, ako sve to znamo, dajte sada da, prvo, ja mislim, najveći problem, ta podmuklost, taj podmukao način na koji se vodi politika ovde u Srbiji. Ja nikad, ni Koštunicu, ni Tadića nisam optužio da su izdajnici zato što su nešto radili. Ja sam u Skupštini glasao protiv rezolucije koje je vladajuća koalicija tada podnosila, DS i DSS. Radikali su uvek podržavali, uvek je postojala ta vrsta jedinstva, do 2012. godine. Kad su Vučić i Nikolić postali predsednici premijeri, to je puklo. Onda je Demokratska stranka pisala amandmane na Briselski sporazum da traži da Srbija prizna nezavisnost Kosova. To je bilo duhovito. To je bilo neozbiljno. A to su oni kao da bi... Pa da, to je bilo neozbiljno. Kao što je bilo neozbiljno Tadića rušiti na Jarinju i na Brnjaku. 10 godina kasnije, mi se opet suočavamo s jednim izazovom. Nije to smak sveta. Upravo je sve to što gospodin Vukadinović kaže, to je tačno. Ne moramo mi to da prihvatimo. Ne moramo da prihvatimo. Ali to ima svoje posledice. Pa, ako se bavimo politikom, pa moramo da budemo toliko normalni, da kažemo dobru redu, koje su posljedice? Neće nas niko bombardovati, sigurno. A šta bi mogli da bi posljedice? Ali radikalizovanje situacije na Kosovu i Metohiji. Radikalizovanje. Apsolutno radikalizovanje situacije. Komplikacije u regionu. Kada kažete radikalizovanje, mislite sukob? Molim? Pa znate šta? Pa ne možete vi dovijek da očekujete od tih ljudi da gledaju kako im neko jeste, oni nose banjak, ja mislim da se to desio, je to jedna nesreća. Naišao on sa kolima na grupu koja nosi banjak, on pucao iz kola, pogodio neko dete, vi ne možete to kontrolišete. To kad dođe dotle, vi ne znate gde će da pukne. A šta očekujete onda od roditelja? Pa ja sam roditelj. Pa ja ne mogu to da zamislim koliko je to strašno. I zaista ti ljudi su u užasnoj situaciji. Ali kad sve to znamo, onda moramo da se ponašamo drugačije. Pa kažemo, hoćemo dobiti neki novi kvalitet kad to kažemo. Ne, ok, prekinut ćemo kontakte s njima. Rećemo, nećemo to.
Nećemo to. Oni će nam uzvratiti i onako. Pa onako, blokirat će evropske integracije. Pa i onako od toga u ovom trenutku nema ništa. To je na, to je na dugom štapu. Godine su u pitanju. Čekajte, ali mi sad zavisimo 70% onog što proizvedemo ide negde na taj zapad. Investicije koje ovde dolaze, dolaze sa tog zapada. Pa više od 4 milijarde je uloženo u ovu zemlju u poslednju godinu dana. Zato je ona drugačija. Kad se sve to, kad se svim prekine, a prekinuće se, verujte mi da će se prekinuti i mi ćemo biti šokirani kako će to biti brzo. Nikog ne plašim time, ja ovde živim. Ja ovde živim, ja nisam 99. pobegao. Ovde živim. Ali ako su bili u stanju da u danu preseku sa Rusijom, presećići sa nama koji od uvek smatraju malim Rusima, iako to nikad nije bilo tačno. Dobro. Pa će onda biti druga realnost. Bićemo slabiji, a grišćemo više jedni druge, jer smo u tome eksperti, jel tako? A, onda će, pa, evo vam primjer. Da. Evo vam primjer. Dobro, hajde samo da se malo vratimo na sadašnji trenutak. Počeo je rat u Ukrajini. Počeo je rat 24. februara. To se poklopilo sa izborima u Srbiji, izbornom kampanjom. Ja sam bio u bolnici, lečio sam se, ali prosto takav sam, ne mogu da to ne pratim. Ja se vrlo dobro sećam stavova kompletne političke javnosti u Srbiji, izuzev Vučića koji je ćutao. Mi smo protiv sankcija Rusiji, mi smo preživjeli sankcije, mi to ne podržavamo, osuđujemo svaku ideju i da vas podsjetimo, u Srbiji Vučić će odmah posle izbora uvesti sankcije. Odmah će posle izbora prevariti, prodaće Rusiju, ono sada samo vara, glasite za nas koji to nećemo nikada uraditi. Oni koji su to radili tada, danas kažu gde nestade naša rezolucija i skupštinu koju tražimo da se usaglasi srpska politika sa evropskom politikom prema Rusiji. Pa kako to može? Da damo gospodinu Vukljević reći. Znači ništa ne, kritikujem vas, samo kažem kako može. I da bi danas ja, pa čekajte, sam ja lud? Pa ja imam porodicu ovde. Pa ja znam da nije popularno to što govorim. Ja danas čitam Đilasa koji kaže zločin je priznati Kosovo, ali je zločin oduzeti našoj deci evropsku budućnost. Pa šta kad je to, ne bi rekla ni mis. Ona je prošla ideja što je birana, da je pitaju za Kosovo, ona ne bi rekla to. Slušam. Gospodin Ivanović, ume to vešto da upakuje, osim što naravno lepo troši vreme u emisiji. Tako on kaže jednu nespornu. Tako ste vidjeli za francusko-nemački predlog da je dobro nespornu stvar. Da. Jedna nesporna stvar, kao što je ovo poslednje, gde nema šta da kažem niti koga da branim, kada je zaista tako bilo. Ja mislim da su oni tu učinili nehotice uslugu Vučiću tim najavama i objavama. Znači, on kaže jednu tačnu ili više manje tačnu stvar, a onda proučuješ nekoliko ispod nje nekoliko spornih, a sve ih tako objavi i saopšti kao da su, da je to reč 2 i 2, 4. Dakle, naravno da je opozicija pravila mnoge greške i ne sad ova samo pomenuta, nije to samo Đilas, ali oni su nekako upadali u oči. Ma ne, ovo sam vidio. Ma da, to je danas. Vidio sam da juče sam čitao šta govore Dveri ili DSS. Ajde, pošto nam vreme prolazi, oni su i dalje, moramo da se bavimo sadašnjim trenutkom. Pa bavimo se, pa evo, pričamo o današnjem trenutku. Danas je objavljen ovaj predlog u medijima francusko-nemački, danas se dogodio incident, danas je ovo izjavio gospodin Đilas. I sutra je sednica vlade. Samo ovako. Dakle, mislim da je ova vlast napravila niz grešaka. Eto, ne kažem da bi se irio, pa ja pohvalim, evo taj voz koji su neki... Ne, slažem se, nije sporno. Ma znam, samo sekom, zapiši ili zapamti. Dakle, ovaj voz koji su neki potpuno neozbiljno krenuo kritikuju, čak i ovaj sjajni voz, Beograd Novi Sad, koji stvarno ide i par puta je neko ukrao nešto, pa onda ide sporo. I sad tu otprilike opozicija se bavi time. Mislim, to prosto kao da mu pomažu, ali to je druga tema kad pričamo o našim unutrašnjim odnosima. Pa pomažu mu. Pa dobro, neki zva. To je već pitanje mentalitete. Gospodin Jovanović mu pomaže direktno i on to je spreman da prizna. On misli da radi dobro u osnovi Vučić i to podržava. Ali mene ne interesuje, Đorđe, ja stvarno ne mislim, mene Vučić u tom smislu ne interesuje. Dobro, ni mene. Ni mene. Da ste vi predsednik, ja prvo mislim da je on poslednji čovjek koji je želeo to. Kako god. Toliko ga poznajem da znam šta lično misli o svemu tome. Ali nema pravo da bude ličan. Pomenuti taj 39. godine i tako dalje. Da li bi onda tom logikom bilo logično i prihvatljivo, ne za vas, nego za onih koji to govore, a ima ih ne samo iz dela opozicije, nego i vlasti, samo ne mogu to tako baš javno i otvoreno, mada neki poslanici i članovi vladajuće stranke to vrlo oštro i rekao bih čak koji on bezobzirno govore. Vučić naravno ne, jer on taktizira. Ali svejedno, da li znači da je trebalo prihvatiti ultimatum? Da li je trebalo ostati privržen Trojnom paktu? Znači, razne su u istoriji bolne i teške odluke, da ne pričamo o ultimatumu austro-ugarskom, da ne pričamo o Prvom svjetskom ratu, ne govorimo, evo sad, 39. godine. Dakle, neke stvari prosto pojedinac i narod ne mogu da prihvate. Ne mogu se s njima pomiriti. I sad ako neko kaže bacit će atomsku bombu ili ne znam prihvati francusko-nemački sporazum, pa dobro, nećemo da nam baci atomsku bombu. Slažem se da nas neće bombardovati. Slažem se da politički pristanak postoji. Postoji i ranije. Postoji i na
Miloševića, na Đinđića, na Kuštunicu, na Tadića. Dakle, ja nemam nikakav problem personalne prirode i Vučića sada, naravno. Dobro, ali u to si se koga uhvatio. Dakle, ne možeš sada da pričaš mnogo mi je teško. To je ono jedno premaganje koje je prosto, za koje ne mogu imati razumevanja. Ako ti je mnogo teško, podnesi ostavku. Ili raspiši referendum. Što uzve bude rečeno, pitate me šta će biti sutra. Neće se sutra ništa raspisati. Raspisat će. Pa, to hoće da kažem. Ali meni je to kukavičluk. Dobro, okej. Okay, raspisat će. Čekaj, dozvoli, kažem. To je legitimna solucija. Neko će reći, on se time hoće da se zakloni i sakrije za naroda ili odluke čitavog naroda, ali to je demokratija, gospodo. Zašto je to kukavičluk? Dakle, ja mislim da je grešio, ja mislim da on negde zna da neće to priznati pod smrtne kazne, da su pogrešili sa Briselskim sporazumom, da smo dali puno, da je situacija sa Srbe, počeli ste sa pričom o incidentima, situacija sa Srbe na Kosovu je mnogo teža sada nego kada je on potpisao. Možemo sporiti da smo mi procvetali ekonomski i postali tigar, zahvaljujući tome ovih posljednjih 80 godina. Ja to ne mislim, ali može neko da brani suprotno mišljenje kao gospodin Jovanović. Ali sigurno je položaj Srba na Kosovu mnogo teži sada nego kada je potpisan Briselski sporazum. I to je istorijska odgovornost ove vlasti. Ali ne zbog Briselskog sporazuma. Pa sad. Ne zbog Briselskog sporazuma, nego zbog toga što taj sporazum nije realizovan, što je napušten iz tih razloga. Pa znam, Čedomir, ali na pijaci, ako tako, sam si kriv, ako dozvoliš da se prevari piljarica na pijaci, pa ti uvali nešto, ti daš pare, ona ti ne da robu. Dakle, ovo su pokazali se ili šibicarima, ili brutalnim lažovima, govorimo o međunarodnoj zajednici i o Prištini. Pa lažovima. Pa dobro, šta god, evo, ne šibicarima, nego lažovima. Pa dobro, malo jedno, malo drugo. Pa ne, ali vas čudi to. Pa dobro, ovo je bilo brutalno, ovo je bilo baš brutalno. Pa ne, ali prvi put u našoj istoriji, prvi put. Pa nije prvi put. Pa su nama rekli, kad su optužili Miloševića, kad su optužili Miloševića, traži ga izručimo u Hagu. Jeste? Kažem, kako mislite, kako vi ste ga izručili i pogrešili ste, pomenite ga stranu. Pa da, to je istorijska sramota, gospodine Ivanović. A nije to istorijska sramota, je ono što je Milošević uradio. Istorijska sramota je nešto drugo. Istorijska sramota je ono što se dešavalo u tom tribunalu. A ja ga nikad nisam podržavao. Ono što nije urađeno u tom tribunalu. To je istorijska sramota. A nije istorijska sramota priznati principe međunarodnog prava. To nije istorijska. I nije istorijska sramota primeniti sporazum koji je on potpisao. Nije to baš tako, tu ste ga... On je izručio prve Srbe Hagu. Isporučio bi Karadžića i Mladića, ko što je isporučio Krajinu. Nijedna zemlja nije isporučila svog predsjednika. Nijedan predsjednik nije bio u takvoj situaciji. Nije to baš tako. Nije mi ga žao. I sada, baš nam vreme ističe, imamo svega nekoliko minuta. Ne znam kom ističe vreme. Činjenica je da... Vama u studiju emisije Dan po dan i meni sa vama. Spremni smo da prihvatimo koncept i da radimo na implementaciji sporazuma. Napravio sam vrlo jasno jednu stvar i pokazao brigu i rezervisanost po jednom važnom pitanju. Ma to je to. Priprema se zapravo neki način, priprema teren da prihvati sporazum za koji je, pazite, imam ovde izjavu, direktnu izjavu gospodina Vučića. Neću ni da ga primim, nisam htio ni da uzmem u ruke sporazum. To ne postoji. Kad je počeo kao non-paper, to je bila prva, pa onda. Pa sad je primio ga. Imali smo posle izmenjenu verziju, dobro. Pa šta god. Dakle, on nije smeo da uzme ništa u ruke kao predsjednik Srbije dok se ne primene prethodni, znači, i dok se oni članovi prisutno. Bio mi drag ili mrzak, voleo ga ili bio mi brat od tetke ili krvni neprijatelj. Nešto, ako je odgovoran ili saodgovoran za to što nije primenjeno ono što je potpisao i što je potpisao Brisel i što je potpisala Priština. Kogod bio ispred Prištine, kogod bio, baš me briga da li je Katie Ashton ili neko drugi bio. Dakle, to je sramota je ponuditi to Srbiji. Drugim rečima, srpska vlast, srpska vlada, ne može, završavam ti, ne može imati drugačiji odgovor od toga da, na žalost, ne možemo da razgovaramo, ne da prihvatimo, da razgovaramo o ovom nemačko-francuskom sporazumu dok ne budu ispunjeni prvi 6-7 koliko tačaka Briselskog sporazuma. Šta će biti sa zajednicom srpskih opština? Ja mislim da će ta zajednica biti, ja mislim da će ta zajednica biti formirana i to... U kom obliku? Jer to je sad ono čemu se najviše polemiše. Ja mislim da će ono biti formirano u skladu sa zahtjevima Beograda. Pošto ja bih voleo, kad Đorđe kaže kako se Beograd... Nikad nisam bio srećan zbog toga. Od one koalicije povratak iz 2001. godine do danas. Ja sam uvek u kontaktima sa, to je pre svega Zapad, ja sam uvek bio čovek koji mi je govorio da na Kosovu žive Srbi i da ti Srbi imaju svoje političke interese i da sa tim ljudima također treba razgovarati. Oni to nisu hteli nikad da prihvate. Oni su dolazili u Beograd, nama isporučivali svoje želje, svoje stavove i od nas očekivali da mi rešimo to kako znamo ime. Pa je tako je bila koalicija povrat, tako smo mi imali svoje Srbe, pa je Koštunica pod navodnicama imao svoje Srbe. Kako dođe na vlast u Beogradu, on mora da ima dole svoju političku infrastrukturu koja će realizovati ono što Beograd pod pritiscima prihvati da uradi. I to je tako do danas. Zajednica srpskih opština je
ispala kamen spoticanja, mislim da će ona biti formirana, da je to neki oblik homogenizacije Srba na Kosovu, kako bi se oni osjećali sigurnijim, ali će ona biti formirana isključivo kao deo šireg dogovora koji podrazumeva, i tu neću nikoga da lažem, koji podrazumeva finalizaciju kosovske države bez naše obaveze da mi to priznamo. Ja se te države, i tu sam iskren, ja se te države manje plašim nego ovoga što imamo danas. Nisam zbog toga srećan, ne znam kako sam za to odgovoran, ali me to ne oslobađa odgovornosti. Ali ja verujem u sposobnost našeg društva da se menja, verujem u neki razum koji postoji na tom Kosovu, i tamo žive ljudi kojima je dosta rata i oni bi neki mir. Vidim da na nekom ličnom planu ljudi jedni sa drugima sarađuju i rade, pa 2/3 Srba živi južno od Ibra. Mi o njima previše ne razmišljamo, teško im je. I vrlo često oni plaćaju cenu onoga što mi ovde radimo. Žao mi je zbog svega toga. Ne znam kako to da... Najlakše bi bilo da ja počnem da srbujem, da kažem ne dam vam bre nikad, baš me briga. Govanju reći o prihvatanju kapitulacije i izdene. Ja mislim da je nečemu... Ja razumem, on ima takav pogled na to. Ja to smatram, dajte da jednom stavimo tačku na ono na što je život davno tačku stavio, da počnemo nešto novo da živimo. Dajte da pustimo, mi smo saznali da naše firme... Mi smo saznali da naše firme, da izvozimo na Kosovo pola milijarda onda kada nam je Haradinaj uveo sankcije. Dajte da naše firme rade, dajte da investiraju, dajte da integrišemo Srbe sa Kosova u neku politiku koja će otvoriti perspektivu. Nek Srbija bude modernija, bogatija, efikasnija, lakše ćemo zaštititi tu našu zajednicu na Kosovu. Dajte štitimo svoju tradiciju, svoju crkvu, ali ne možemo to da radimo. A da smo kusi i repatori. Evo, ekonomski argument je naravno uvek važan. Ekonomski argument je vrlo važan, ali se ne može sve svesti na njega. U ličnom životu, ni u životu država. 1941. godine, ovo što se pominje Evropska unija, naš glavni partner. 1941. godine, Nemačka je bila naš apsolutno privilegovani ekonomski partner, čak i više nego sada što je Evropska unija. Dakle, Nemačka 1941. Pa opet, nismo prihvatili i dobro je što nismo prihvatili. Postoje neki ultimatum i u životu koji se ne mogu samo da ući u zapisnik. Tako, ne možemo stalno makati time da je bolji život. Pa da vam kažem, nema ti ja bolji život. Ja samo kažem, Srbija će biti sposobnija da zaštiti, ako nam je do toga stalo, svoje interese na Kosovu, koliko ostane na nogama. Vreme nam je i brzo prošlo, složit ćete se. Hvala još jednom. Hvala. Idemo u svet. Nedelja u svetu počela je velikim hapšenjem najpoznatijeg mafijaškog bosa, šefa Koza Nostre. Brian Walsh optužen je za ubistvo svoje supruge Ane, iako njeno telo nije još uvek pronađeno, dovoljno je dokaza koji upućuju na to da jeste ubijena. Fokus ekonomskog foruma u Davosu bio je rat u Ukrajini, a ovde se obratila i prva dama Ukrajine Olena Zelenski. U Francuskoj potpuni kolaps ove nedelje, sve zbog podizanja starosne granice za odlazak u penziju sa 62 na 64 godine. Ovo je Svet dan po danu. Snimci iz aviona nastali su svega nekoliko trenutaka pre nego što se avion od Katmandua do Nepala srušio sa 72 putnika i članova posade. Iako je potraga za nestalima na nepristupačnom terenu trajala danima, preživelih nije bilo. U vestima od ove nedelje... Čuvena italijanska glumica Gina Lollobrigida umrla je u 95. godini života. Nekoliko hiljada nezadovoljnih zdravstvenih radnika vratilo se na ulice Madrida protestujući zbog nedostatka osoblja. Da
smatramo da ovo nije slučajan čin nasilja. Verujemo da je upravo ova porodica bila meta napada. Mi smo sinovi naroda, sinovi farmera, sinovi radnika na crno i ne možemo sve ovo da ignorišemo. I kad smo već kod događaja od ove nedelje, i ova pesma obeležila je nedelju bivših supružnika Shakire i Pikea, koji nakon razvoda očigledno nisu ostali u dobrim odnosima. Ali o tome šta je Shakira imala da poruči bivšem, a šta o njoj, ipak u nekim drugim formatima. O događaja koje mi pratimo... Uhapšen šef Cosa Nostra. Najtraženiji mafijaški bos u Italiji i jedan od 10 najtraženijih kriminalaca na svetu. Matteo Messina Denaro uhapšen je u jednoj privatnoj klinici, a čekaju ga čak 2 doživotne kazne zatvora zbog ubistva dvojice sudija 92. ali i bombaških napada u Firenci, Rimu i Milanu. To je praznik za nas. Možemo reći našoj deci da se mafija može pobediti. Nismo dobili rat, nismo još pobedili mafiju, ali ovo je bila fundamentalna bitka koju je trebalo dobiti. Epilog događaja koji je pred kraj prošle nedelje uzburkao region u Sarajevu, 10 uhapšenih, dok je sedmorici određen pritvor od mesec dana zbog napada na roditelje mladih fudbalera iz Srbije. Srpske ekipe odlučile su da turnir ne prekidaju, te su se iz Sarajeva vratili sa bronzom koju su osvojila deca rođena 2012. dok je generacija 2014. osvojila srebrnu medalju. U Crnoj Gori spremni za izbore, predsjedničke bar. Od parlamentarnih za sada ništa. Kako je navedeno na sajtu Skupštine Crne Gore, predsjednički izbori sleduju redno, jer Milu ističe mandat, dok to sa parlamentom nije slučaj, jer i mandat ističe 2024. Kako do ovog trenutka nisu ispunjeni uslovi za raspisivanje izbora za poslanike u Skupštini Crne Gore, a nije se moglo odlagati raspisivanje izbora za predsjednika Crne Gore, to nije realna mogućnost eventualnog istovremenog održavanja izbora. A svet je ove nedelje brujao i o Svetskom ekonomskom forumu u Davosu. Naša generacija je dostigla prekretnicu, suočena sa istinskim egzistencijalnim problemima, klimatskim promenama, eksploatacijom prirode, mogućim nuklearnim incidentima ili ratovima, ekstremnim siromaštvom i virusima. Glasila je poruka s početka foruma. U fokusu, naravno, rat u Ukrajini i kako je pomoći. A kristalnu nagradu koja se dodeljuje u Davosu, odnosno priznanje za podizanje svesti o svetskim problemima bezbednosti hrane, klimatskim promenama i očuvanju životne sredine, dobio je glumac Idris Elba sa suprugom Sabrinom. I kada smo već kod nagrada za hollywoodske glumce, onu za životno delo od Italijanskog muzeja filma iz Torina dobio je američki glumac Kevin Spacey. I možda to ne bi bila velika vest da se Spacey ne nalazi na crnoj listi Hollywooda, gde već godinama nije snimao, a zbog optužbi za seksualno zlostavljanje. Jedna takva u Americi je već odbačena, ali Spacija u ovoj godini očekuje još 7 i to u Velikoj Britaniji. Ana Walsh nije pronađena, ali dovoljno dokaza koji potkrepljuju tvrdnju da je ubijena jeste. Tako bar misli tužilaštvo Sjedinjenih Država, koje je podiglo optužnicu protiv Aninog supruga Briana Walsha za njeno ubistvo. Optuženi je 1. januara koristio Google pretraživač na iPadu svog sina. Neke od pretraga su sledeće. Koliko vremena će proći pre nego što telo počne da miriše? Kako zaustaviti telo da se raspada? Kako balzamovati telo? Najbolji način je za odlaganje tela. Kako očistiti krv sa parketa? 2. januara nakon toga optužen je viđen na sigurnosnoj kameri kako gura kolica ispred prodavnice. Među artiklima su bili proizvodi za čišćenje krpe, četke, trake, cerada, čizme, kante, soda bikarbona i sekira. 14 ljudi je poginulo, uključujući jedno dete, ali ministra unutrašnjih poslova Ukrajine pripadu helikoptera u gradu Brovari. Helikopter je pao pod još uvek neutvrđenim okolnostima u blizini vrtića, a među poginulima se pored ministra nalaze i još 2 visoka zvaničnika ukrajinskog ministarstva. To je mlad momak, veliki rodoljub. Uradio je mnogo stvari za Ukrajinu i napravio reformu policije. Zapravo velika tragedija za Ukrajinu i njegovu porodicu. Odgovornost je kada znate da ste prava osoba da vodite zemlju, ali i kada niste. Znam što ovaj posao traži i nemam više dovoljno goriva da to radim na pravi način. Na iznenađenje mnogih, premijerka Novog Zelanda Jacinda Ardern najavila je ostavku na tu funkciju, navodeći da želi da više vremena provodi sa porodicom. Ipak mnogi su ovakav potez videli kao priznanje poraza, jer prema svim anketama Ardner gotovo da nema šanse da osvoji novi mandat na predstojećim izborima. U Francuskoj štrajk, kako tvrde organizatori, više od 1 milion ljudi koji traže od vlade povlačenje zakona o penzionim reformama.
Novim zakonom je planirano da se starosna granica za penzije sa 62 podigne na 64 godine, što nezadovoljni Francuzi kategorički odbijaju. A Evropa nastavlja sa naoružavanjem Ukrajine. Tako bi iz Velike Britanije trebalo na bojište da stignu moderni tenkovi Challenger 2. Zvanična Moskva upozorava, ne igrajte se. Poraz Rusije u Ukrajini mogao bi da izazove nuklearni rat. Konstantno snabdevanje Ukrajine oružjem koje se koristi za napade na rusku teritoriju, odnosno naše nove regione, je veoma opasno. To znači podizanje sukoba na novi nivo i neće značiti ništa dobro za evropsku i globalnu bezbednost. Glumac Alec Baldwin biće optužen za ubistvo iz nehata snimateljke Haline Hutchins koja je stradala na setu filma Rust, kada je Baldwin na nju pucao iz pištolja u kome su se nalazili pravi meci. Zajedno sa Baldwinom biće optužena i oružarka filma Hana Gutierrez, zaključak je istrage koja je mesecima vođena. I da se vratimo još malo na Davos, gde su održani brojni paneli na kojima je učestvovao i srpski predsednik koji je ujedno iskoristio i priliku za sastanke sa regionalnim liderima. Ipak, jedan od glavnih zaključaka Davosa, bar što se ekonomije tiče, glasi: nema pravog oporavka. Najveća poruka koja izlazi je da je trgovina deo rešenja za oporavak, klimu, pandemiju i sve probleme globalnog dobra koje imamo. Brazilski reprezentativac i najtrofejniji igrač u istoriji fudbala Dani Alves uhapšen u Barceloni zbog seksualnog napada. On je optužen da je 30. decembra u noćnom klubu napao ženu koja je 1. januara podnela tužbu protiv njega. I dok advokatski tim tvrdi da njihov klijent nema veze sa incidentom, nakon saslušanja Daniju Alvesu određen je pritvor. A na vest da je ukrajinska vlada podnela parlamentu predlog zakona kojim bi mogla da se ukine Ukrajinska pravoslavna crkva ukoliko Kijev zaključi da je povezana sa Rusijom, reagovala je Moskovska patrijaršija. Ta želja za porazom Rusije poprimila je, kao što znamo, veoma opasne oblike. I molimo se našem Gospodu da da razum onima koji su zaluđeni i da ih natera da shvate da će želja da se uništi Rusija značiti kraj sveta. Nakon obećane pomoći u vidu Challengera 2 iz Britanije, Ukrajina je isto očekivala i od Nemačke. Ipak od zvaničnog Berlina za sada spuštena rampa. Moramo dobro da proučimo šta su prednosti, a šta su mane pre nego što se odlučimo na takav korak. Ništa drugo nije u pitanju. U susret popularno nazvanoj kineskoj novoj godini ili ti lunarnoj novoj godini pripreme, sledi nam godina zeca. Zec simbolizuje dugovečnost, mir i blagostanje, a predviđa se da će 2023. biti godina nade. Ako u obzir uzmemo poslednjih nekoliko, nada nam je, čini se, potrebnija nego ikad. Novinar je Tanju, ga pitamo koji svetski događaji su obeležili prethodnu nedelju. Kao i prošle nedelje i dalje u centru pažnje srpske javnosti slučaj nestanka Beograđanke Ane Walsh u Americi. Njen muž je ove nedelje izašao pred sudiju, optužen je za njeno ubistvo. Bilo je mnogo kontraverzije u ovom slučaju. Ona je prvo nestala, njen muž je govorio o njenom nestanku, zapravo prvobitno nije ni bio uhapšen zbog ubistva. Povratak Novaka Đokovića u Australiju posle svega onoga što se događalo prošle godine. To je slučaj ubistva Ane Walsh, zaista jedno misteriozno ubistvo i dalje. Međutim, evo, tužilaštvo pravi neke korake ka rasvetljavanju tog ubistva. Pojavile su se i potpuno nevrotne informacije da su organi reda tamo nalazili na njegovom kompjuteru stravične stvari koje je pretraživao. Meni je to prosto neverovatno da je u ovoj eri kada se zna da ako neko želi da prati nečiju aktivnost na internetu, da vrlo lako može da dođe do nje, da je on baš te jezive ključne pojmove pretraživao kako se otarasiti tela žene od 52 kg i razne druge jezive, da kažem, stvari. Gledate Dan po dan. Milanka Ljubičić, majka Ane Walsh, bila je juče na razgovoru u Ministarstvu spoljnih poslova koje će se na njenu molbu uključiti u ovaj slučaj kako bi pribavila podatke od američkih nadležnih organa. To znači da će Anina majka biti stalno na izvoru informacija i da će dobijati redovna obaveštenja. Ovo sve prenose mediji. U prošloj nedelji smo spekulisali, davali ocene i procene. U ovoj nedelji suprug Ane Walsh je i optužen za ubistvo. Prema oceni američkog pravosuđa,
iako telo nije pronađeno, dovoljno je dokaza koji upućuju na to da je ubijena i da je počinilac upravo suprug Brian. On se izjasnio da nije kriv. Gošća emisije Dan po dan je advokat Zora Dobričanin. Hvala vam. Hvala vam što ste tu. Ne smijem da vas pitam koji je put u ovoj nedelji da govorite o slučaju Ane Volš. Ali ja sam pitala i vaš urednicu kad me pozvala, jer mora opet to, da li mora opet to, kaže mora. Da, sa mnom ste pričali zapravo, da. Ministarstvo spoljnih poslova, dakle, niti ambasada Srbije nisu kontaktirane do sada. Jel to vama čudno, s obzirom da ona ima dvojno državljanstvo? Pa nije mi čudno. Uh-huh. Ne znam, znači, obzirom da je i njihova državljanka, oni to rade kao... Uh-huh. kao slučaj njihove državljanke, uh-huh. obzirom da je to ta država, sve druge su za nju male, da. Verovatno. Da, uh-huh. Tako da mislim... Nije vam, nije vam to neobično. Nije mi to ništa čudno, mada nije potrebno da bude obaveštena i naša uh-huh. Ambasada i mislim ono što je verovatno trebalo odmah da se ispita, to je da li je imala neke kontakte sa nekom našom ambasadom, uh-huh. sa našom ambasadom, sa nekim konzulatom i tako dalje. Pa u tom smislu vas mislim da je to pitan. Bilo, pa ne verujem da nisu do sad to ispitali, uh-huh. ne verujem. Možda su provjerili na neki drugi način. Da. Da li vam se čini kada posmatrate, odnosno kada slušate i čitate o ovom slučaju, ili vam se čini da imamo previše informacija ili mislite, ne verujete sigurno da je premalo, ali kako vam to sve? Imamo previše priča kod toga. Mm-hmm. Ne znam šta su informacije, šta su poluinformacije, mm-hmm. šta su istine, a šta su spinovi, šta su razmišljanja. Mm-hmm. Ono što ja mislim to je da je interesovanje medija za neki takav slučaj u početku dobro, ali kad prođe određeno vreme mislim da to šteti. I upravo je to što ja govorim danima već, mm-hmm. rekao i portparol tužioca u Americi juče prekjuče, da moli da se ne remeti istraga nastupima u medijima i pisanje medija i tako dalje. Da, vi ste ovaj slučaj nazvali još jednim senzacionalizmom. Pa jeste, znači ne samo ovaj, već ima sličnih slučajeva koji od nekih monstruoznih zločina i užasno teških životnih situacija prerastu u senzacionalizam i onda to više nema onu težinu koju zaista to ima. Uh-huh. To ako se stvarno desilo ovako kako se pretpostavlja od strane njihovog tužilaštva i kako se spekuliše u medijima, ako je Ana ubijena, ako je ubijena od strane supruga, ako je njeno telo isečeno, bačeno na deponiju i tako dalje, moguće čak i izgorelo i tako dalje, to je katastrofalno i monstruozno. Međutim, kad tu imate previše priče o tome i kad to prerasta u senzacionalizam, onda to gubi na težini. Jel mislite da ovakav onda jedan slučaj, postaje... ako se to sve ispostavi kao tačno, može da izgubi na težini? Ne, znači empatija u narodu se menja kad to postane senzacionalizam. Znate, ne može težina krivičnog dela. Težina krivičnog dela je identična, naravno. Interesovanje, odnosno uznemirenje javnosti je nekad razlog, poseban razlog za pritvor kod nas, a verujem i u Americi. Međutim, ja lično kažem, imajući iskustva iz, uh-huh. iz mnogo drugih nekih slučajeva, da sami izvršioci postanu simpatični i za njih praktično počne javnost da navija, čak i ako su dokazi nesporni, uh-huh. upravo zbog toga što postoji veliki pritisak medija. Uh-huh. Tako da tu treba imati nekakvu meru. Kad su u pitanju krivični postupci i kod nas i u inostranstvu, ja mislim da je dobro da javnost prati i da prima informacije, ali ne da daje ideje u smislu bilo je ovo ili je bilo ono, pa evo skroz strogo poverljiv podatak, pa evo u istrazi se desilo to i tako dalje. Nekad se na taj način otkrivaju detalji iz istrage i tek prikupljeni mogući dokazi i na taj način to štetno utiče na
na postupak. A nekad se pak desi da u javnosti imamo navodno previše dokaza, odnosno imamo informacije da u tom predmetu, u nekom predmetu postoji previše dokaza i da se samo čeka da sud odmeri kaznu. A onda lično sam bila u situaciji u mnogim predmetima, a onda otvorite predmet i pogledate, vidite, tu nema ni jedan dokaz. Znači, ono što je dovoljno za medije nije dovoljno za sud. Sve ovo što smo čuli, to je strašno, znači i za medije je dovoljno. A za sud i za ozbiljnu osudu, kakva bi bila u slučaju da se to sve dokaže, potrebni su čisti dokazi pribavljeni na zakonit način. To što vi imate, ne znam, nož, što imate pretragu na internetu, što imate snimke bacanja stvari u kontejner i tako dalje, neophodan je kontinuitet dokaznih činjenica. Mora se zna šta je stavljeno u tu kesu da bi nam bilo značajno gde je bačena. Ako već ne pronađemo tu kesu i to što je pronađeno u njoj, morali bismo da znamo da imamo taj trenutak stavljanja u tu kesu. Onda imamo nož, imamo krv na nožu. To može da znači, ali ne mora. Znači, i u vašoj kući, i u vašoj kući, u mojoj kući, na mom nožu možda postoji moja krv. I u mojoj kući gde živim sa suprugom možda postoji moja krv na oštrici, a njegov otisak, njegov DNK na ručici noža. Znate, u porodici je, kad neko živi zajedno, DNK nije, ne može biti prejak dokaz, jer normalno je da svuda imate njen DNK i tako dalje. Pretraga na internetu, opet, da li je tu postojala mogućnost spoljnog pristupa ili je sve to se desilo baš tu i tada. Iskreno, ne želim sada ja pametujem, ali da bih mogla bilo što da cenim, morala bih da baš vidim dokaz i način na koji je pribavljen. Dakle, da bi nešto bilo dokaz, morate da postoji kontinuitet. Od trenutka kad je taj dokaz nastao, pa do trenutka dok je dospeo u sud. Pred sud. Da, imamo sada i ove nove momente da je na deponiji gdje je bio pronađen i tepih i tako dalje, sada pronađene ogrlica kao i Anina torbica, naravno opet sve to moguće, DNK. Sve to možda znači i neki revolt i tako dalje, da je ona otišla, napustila. Dobro, ali evo da vas pitam kao nekoga... Bacio to sve da. I tako dalje. Ja sam jedna možda od retkih koja se i dalje nada da je možda Ana negdje živa. Da, i verovatno i njena porodica. Pa da, upravo sam i to htjela da vas pitam, dakle, iz vašeg negde iskustva, je li sad moguće da se desi takav jedan obrt? Pa, ja mislim da da. Ovo sve sad sa ovim... Ja mislim da da. Sve dok nema svedoka tog... svedoka da je ona eventualno ubijena, sve dok nema njenog tela, preostaje nam jedino da ovo su sve, naravno da na njenoj ogrlici postoji njen DNK, naravno da na njenoj torbi postoji njen DNK, istina da je sumnjivo i to što je bačen tepih, istina. Meni od svega, najsumnjivije je to što Brian nije prijavio njen nestanak 4 dana i što je bilo, kako sam negde pročitala, navodno nije mogao prijaviti policiji njen nestanak jer je nešto, nije imao telefon, zapao mu telefon, pa 4 dana ne prijavljuje gde mu je žena. Ali opet sve je to malo za osudu za ubistvo. Pa dobro, ja mislim da je američko pravosuđe i tekako bilo oprezno po pitanju ovog slučaja. Ne mora da znači, ne mora da znači, ne mora da znači. Mene iskreno čudi da je toliko interesovanje američkih medija za ovaj slučaj, obzirom na činjenicu... A šta mislite zašto? Ne znam, obzirom na činjenicu da takvih slučajeva ili sličnih imate i kod njih, a evo šta imate sve, i interesovanje naših medija samim tim je, mislim, preterano. Posebno oko činjenice mi imamo da su dve gospođe nađene mrtve u stanu na Bežanijskoj kosi, pa taj predmet nije doživeo ni približno toliko interesovanje medija. To se desilo kod nas u Komšiluku. Međutim, gde god da okrenete, koji god da okrenete strani program, vi imate to Brian Walsh, Anna Walsh i tako dalje. Ne znam, meni to uvek kad se tako nešto dešava iz iskustva višedecenijskog, to mi je znak da se tako bombastičnim prikazivanjem nekog takvog slučaja prikriva nešto drugo. E, to ste mi također rekli kada smo se čule. Šta mislite da se prikriva? Meni zaista deluje da se prikriva nešto drugo. Da nešto drugo što bi zavredelo interesovanje, veliko interesovanje, na primjer, medija u Americi. Bilo je tu nekih stvari
Nešto drugo što bi zavredilo veliko interesovanje medija u Americi, mislim da se na ovaj način maskira. Ne kažem da se nije dogodilo, ne kažem da sve to ne može da bude baš tako kako je predstavljeno u optužnici, ne kažem, ali toliko interesovanje medija za eto, jednu devojku iz Srbije, pritom, jel? I njihovog jednog građanina, pritom nemamo eksplicitno da li je zaista i mrtva. Meni je iskreno prilično čudno i ja tu naravno, kako kažu, idem u teoriju zavere, ali teorija zavere ne bi postojala da nema zavera. Znači, da li se to desilo, ne znam, ali toliko preterano interesovanje svakako ima razlog neki dublji, nešto se, jer to je pitko za javnost, javnost to guta, informacije, sve informacije o tome i onda se, naravno, lako je da se neke druge stvari... Jeste, ali zaista postoje neke mnogo druge stvari koje su onako filmske, da se tako izrazim i onda verovatno jeste, to negde ljude itekako intrigira, a opet ljudski životi su jeste u pitanju. Ali eto, isto tako imate, na primjer, kod jednog bivšeg predsjednika pronađeno to, kod sadašnjeg predsjednika pronađena poverljiva dokumenta i tako dalje, na primjer. Meni je to daleko zanimljivije od ovog. Ovim treba se bave njihovi istražni organi i tekako, sve dok ne dođu do nekog konkretnog. Ovo jeste skup nekih indicija. Pa i ovim drugim što ste spomenuli bi trebalo da se jeste bave istražni organi. Ne, kažem, da ovim treba organi da se bave istražni organi, a mediji bi mogli da obrate pažnju. Vidite ovako, da li se mediji bave nečim što poverljivim dokumentima koji su pronađeni tamo gde predsjednik nije smeo da ih drži, gde im nije mesto. Gde im nije mesto, to može da bude vrlo značajno za javnost, jer javnost sutra glasa. Jel' tako? A ovo je nešto čime treba zaista da se bave organi gonjenja, mediji samo da informišu. Znači, javnost treba da bude informisana, a ne da se informisana o tome u kojoj je to fazi i tako dalje, neki osnovni podaci, bez preteranih spekulacija, jer preterane spekulacije mogu da daju ideje. Jer ja kažem, šta ako je Ana negde živa? I šta ako je neko... Pa evo, sada svi znaju za nju i mogu da je prepoznaju. Šta ako je negde... Šta ja sad kažem? Šta ako je negde živa, zatvorena i tako dalje? I sve ovo samo da ideju nekom ko to radi. Da, sad... Vidjet ćemo, pratit ćemo. Dužnost nam je da pratimo. Vidjet ćemo i nadamo se svakako da... Iako dokazi ne upućuju na to, nadamo se svakako da je Ana ipak negde živa. Meni je zanimljivo to da su oni u startu odredili kauciju od 500.000, iako su znali da on to ne može da plati. I definitivno da oni imaju nešto. A opet, sama činjenica da je podignuta optužnica ne znači previše, jer kad bi optužnica bila dokaz, ne bismo imali nijednu oslobađajuću presudu, znate. Dobro. Hvala vama svakako što ste danas bili moja gošća i što smo popričali opet o slučaju Ane Walsh. Pratit ćemo ga i dalje i vama hvala što ste nas gledali. Ovo bi bilo sve za ovu nedelju. Sa vama smo opet za 7 dana. Želim vam prijatno večer.